smiješno, zavrtao mi se. Zapravo neprijatno nosi činjenje. Da, kao da mi čupa kožu i dlaku u isto vrijeme. Da, znaš kako je te puši. Tu operisala je. To je nešto nevjerovatno, jer ne bude ti po totalnom anesteziju, nego lokalno ti ušiva. Da. I zamisli, kada ti čuješ znači, i osjetiš, prosto misliš da ludiš. Ti da se ja te brala posljednju cigaretu. Baš posljednju. Baš posljednju. Znači ćemo ih podijeliti. Moram ići u pub, nemam vremena. Pa dobro, mi ovako ćemo pušiti. Ovo je... Kako je hladno u kući. Užasno. Viš teko sobi. Meni neka vrtoglavica, uvote nešto na glava boli. Jel si jeo nešto? A jesi jeo da. Samo si realno. Koga? Nisi popio vitamin C, to je. Ja mogu. A vidiš, ne odeš računa. Gde? Dakle, mislim će mi biti bolje. Hoće sigurno. A koga boli kurac, ono 90% ljudi priča više od ono što narod hoće da čuje. A kad neko priča nam koliko jeste realno, onda ga sehne. A ukoliko je hlad, bož. Ja mislim samo zarad naroda, a mislim u sebi sve najbolji. Agresivci i ženomrci, 80% ljudi kurca. Ma ne, ne postoji ravnopravnost. Pa naravno da se neće. Pa svako može da ustane da mrzi mu da je. Znaš ti, ja mislim i smatim. Hoću da rastavim. Tamo u hotelu bilo okačeno ona posterina. Šesti reka, to je istina. A čekaj, sad ću ja da obrazložim još. Ali to su totalno drugačije superiornosti. Skinuli vi pa 20 minuta, verovatno. Kako da ja tebi da objasnim? Šta je? Sad ću reći, na primjer, daću banalne. Ne bre, ova opkana i sušila se u... A to mi žena još prihvatamo, razumijem. Na to tamo drugi sad gdje smo mi superiorni. Gde baci? Ubacio. Ubacio. Pa zašto? Poslije ću da dođem samo da uzmem. Ali to je jedan samo deo. Samo jedan deo. Onaj što ide dole na krevet samo. Eto, da. Ima m, šta piše nešto m. Ima neka slova. Ima z. Ti se nastavljao? Borba u kojima. Nije. Za malo. Ravnopravnost ne treba da postoji. Da su prava vremena, mi bi bile kući, rađale decu, spremale ručak, čistile kuću, čekale muževe da dođu sa posla, provodili porodično vreme sa svojom porodicom i uživali. I ganjalo komšiju. Ne može stinuš da ganješ komšiju. Na poslu isto, nego bi se družila s komšinicom, popijete kafu. Sve je to uvedeno da bi se zarađivalo. Istučete zajedno decu. Ja sam kao nekad, pa svaka žena potane u sebi želi da se ostane zajedno, peru veše. Ja bih volila da je kao nekad, evo majke mi. Majke mi. Vodu i kad imaju vremena da budu s komšijom. Isto ja gledam tu zbijelu i a? Ne volim, ne volim turske serije, mnogo su dosadne, ali ja bih voljela, ja kad se udam, ja ću po tome da živim. To ti kažem, svaka žena u sebi ima to. Ja tako želim, ja tako zamišljam svoj brak, svoju porodicu i sve. Zato sad je... Ali ti kao žensko moraš da se obezbediš jer su danas svi govna, ti moraš da budeš sigurna, kad se ti obezbediš u poslu, u svemu, finansijski, rađaš decu i sve. Pa makar bio pored tebe ili ne bio? I kad ode ti sutra to sve detetu. Želja da ima sve više, ti što imaš više ne zasitiji si i nikad neće doći to vreme da ti kažeš jesu da je dosta, sad je vreme za to. Pa evo ja kad otvorim jedan salon meni je dosta. Ja bih sad mogla da izdržavam i mene i dete i muža. Nije ti dosta čim si ovdje. Da, ali pa ja ću uvek hteti još, ali ja kad dođem do nekog određenog stadijuma, ja mogu da se ostvarim kao majka i mogu da se udam. Kad imaš siguran prihod, dobro, da. Ja mogu i sad, ali... Jeste, hoću bolje, tako je. Pa
Što više imaš, sve više hoćeš, sve više trošiš. To je normalno. Aleks, ajde mi cigaru molim. I onda ti dođe u salon, neka parkira, ne znam, neki Porsche ispred, kaže evo sad sam došla s Tenerifa. Koliko miriše, odmah me norgila mi prošla za kavu. Iz ova patike, ono patike neke od 2-3 hiljade, iz torbice. Ne, dođe i on, jel znaš, on dođe, on joj plati, za koliko je gotova, kada je pokupim. Da. Ja tebe kući čekam, muš, ti se nerviraš da li će ti imati za ovo, za ono, jer još više nešto, da li će biti dovoljno za to zimovanje koje si isplanirala, pucaju te kompleksi, nezadovoljstvo se prenosi. Ali ne, mene ne pucaju kompleksi, meni je lepše što ću ja moći, razumeš, sutra ja da, razumeš, da sebi priuštim i zimovanje i letovanje i to sve, nego ja da čekam nekog budžovana, razumeš, da meni kao, koliko to para, idi za koliko je gotova, mršu pičku materinu. Ja ćeš ovo ovdje. Slušam priče, zanima me. Dođem da slušam šta priča. Ne ovako... Pratite vas za jebot. Mrvim ribice. Neću za tobom da. Više ni jedan noć. Ali ponosim samo dve. Hoćeš da ti dam? Ne. I tako vam kažem.